drugari, dobrodošli u novi video. Kovalski spava od kako smo došli spije. Ja još spijem. Evo Kovalski. Još je mrak, brat. Ali s razlogom je mrak. Kovalski nije teo da vozimo brod. Onda sam ja našao aktivnost drugu. Na koju da bi stigli moramo da se dignemo u ranu zoru. To jest nije ni zora. Ajde Kovalski. Najde mi, begaj. Gasi me to u pričku. Idemo u Italiju na jednu jako dobru stvar koja je udaljena odavde, znači sad ćete sve vidite, samo se rasvestimo. U sklopu naših hotela imamo ovi čamci koji smo mogli da iznajmimo. Pitao sam prijatelja, neki dečko iz Niša radi. Pitan ga, rekao, vidim, piše iznajmljivanje brodova, to jest boat čamci. Možda budi brod i čamac, je bemli ga više. Kaže on, može da se iznajmi. Rekao, pa možemo i mi bez iskustva vozimo. Kaže, ma može, sve lagano. Pitam njega, rekao, brate, sutra, tad će radimo, gledaj kako lepa stvar. Imate ostrovo u sredinu i još, koliko sam skontao, još neka ostrova gdje možda odete da prođete jezero i jezero je, još zamislite taj doživljaj da izveslamo da odemo. I ja kažem na pingvina, kaže pingvin, kaže ja ne idem. Što ne ideš, idemo ove pingvine? Ne, ne idem, vika, ja ne smem u vodu. Pa ne ideš u vodu nego u čamac, kaže ne smem. Ja rekao, abe brate, ja sam se dva puta vio u more. Ja smem, ti ne smeš. Kaže, davi si ti treći put, ja ne ripam u vodu, od kamen ću ripnem, a kaže, kako ga reče, be? Moje drugo goda u vodu ne. Neko ga reče, od kamen ću ripnem u vodu ne. E, pošto ripaš od kamen, vozim te na zipline, na žičaru, iznad celu podiju da gledamo večeras, da se vozimo tu. To je ne večeras, sad. I morali smo da krenemo rano, kroz Sloveniju, kroz Kranjsku goru i na planinu, sad ću da vam kažem koju, Sassolungo. To je italijanski Alp. Ajmo na gore, ljudi su već vidjeli o čemu se radi. Na, zbog tvoj stra, nisu mogli lepo da vide. A mi smo našli tu planinu, sad ću opet da vam pročitam, Sassolungo. To vam je italijanski Alpi, već smo stigli na Alpi, to je 2-3 sata od nas, već kreću, mislim, ima i kroz Sloveniju koliko sam skontao Alpi, ali recimo da ćemo da zvoničimo kad stignemo u Italiju i odatle ćemo da nastavimo dalje za Lake di Gardia. Znači jedno mnogo lepo, pazite konj što se isposrao. Jedno mnogo lepo jezero. Pre toga idemo ovamo, koja je planina, kažu, najlepša na italijanski Alpi. To ćemo mi sve da vidimo za vas i da vidimo da će zastava da izdrži. Prvo da ju palimo, da vidimo kako će se isponaša. Of. Da li će da upali? Lep mič gorivo nemamo, sad da li rade pumpe? Mnogo je rano. Mislim, nije mnogo rano, ali je rano za ovu predeo koja je trenutno mrtva u ovo doba godine. I juče se prodavnica u 5 zatvorila. Nismo imali gdje da kupimo, pa sam išao u centar da uzmemo leba i koje nije falilo. Ali upravljamo se polako kroz taj put. Če go puniš, a? Ču go punim, be. Ne lajit, moram budem tu dok ne savladaš što. Če kreneš dizu da mi puniš, brat. 95 treba, znači. 95? A običan. Voglište sagorevanje, čisti inč, čisti, benzin se ovdje zove. Koji je be? Nemoj da sipamo... Ovaj zelen, a ja ću obrišen šoferku, ajde. Koji kolega, ovaj? Da. I ovo kolega steže. Ovo ime on nikad nije bio. Ko je ovaj? A? Ave. Pingvine. Vidim ja da će menjamo motor negdje usput. Sve si benzin rasipa, ja. Koliko bi 20? Ne, be, 35 će stane, be, sipuj. 5. 32, 3 kad prođe tad go spori da ne prsne. 28. 29. 30. Ma te imam be na 35. Pa 35 i stane, ali polako 32. Tako, možda tako, slobodno, nemoj, pa ni pa po 10 grama da si poješ. Či gnoćim ovdje na pumpu. Čekaj be, još možda stane. Toči ga Moki. Trideset četiri, ajde, 50 evra ga makar napravi da bude.
okruglo. 35 litra, 50 evra, milina, brate. Za Evropu ovo je full. Ja sam i po 2,20 pao, brate. To je 260 dinara, brate. A ovo je 170. Ni toliko možda. Hoću li to kojega? Ne me do tebe, gledaj koji si napravio. Lele. Ponoći ste čive. Pogledaj, pokaži ne ljudi. Ma vidim. Profesionalac kako si puje gorivo. A profesionalac pora si paja nego što si paja na početku. Ne mogaš mi pisat, ne mogaš. Ne mogaš. 35 kila. Znaš da smo imali pa možda 100-200 gram u rezervara. Sad nas čeka put kroz neku mokru goru. To je ovdje odmah u Sloveniju i baš idemo kroz ti planinski predjeli. I generalno kad sam kretao na put razmišljao sam šta sad, jer vidjeli ste situaciju šta mi se izdešavalo s osiguranjem u Francusku, da bukvalno ništa nisu ispoštovali. Dali smo im lepu sve priliku, brate, maksimalno smo ispoštovali, izlazili u susret kad se radilo to. Izlazili u susret kad se rešavao kvar i kvar je rešen posle 3 dana i naplaćeno nama. E sad, šta će meni osiguranje koje ću, ja moram da platim i da mi ne vrati pare, to isto koliko samo sad, ko sami da se snalazite, da zovete hotel da spavate, da plaćate majstora, sve to sam platio, šlepku su mi pomogli. Ali brate, opet sam ja razmišljao i muka i netemperatura na sve to, da se ne ponavljam, vidjeli ste kakva je situacija i pitao sam vas šta da radim dalje, vi ste rekli, i po... Kolega, ako sam kupio pogrozne cigare, govna da jedu! To ti je sad, ti sad će ih biraš, ja vam vikam 5 evra cigare. A znaš i naši cigare koje znači za voj? Ne zivale. Lele, burki što smrdiju, ja ima da ih odreknem ovdje. Bili ste mi dosta vrste, iskreno, nisam znao šta da radim. Čak sam i ja lično radio neke istraživanja i neki koji ste mi spomenuli su isto čuo loše stvari, a za neke dobre i najviše pozitivnih stvari o kome sam čuo, to je Atlas osiguranje. Znači, napisali ste mi brdo komentara da ste imali iskustvo i da je sve super i verovat ću vam na reč i zajedno ćemo to da probamo i iskustvimo na dobro i na ošo. Znači, to nam je što nam je. Nemamo mnogo osiguranja u Srbiji, imamo, ponudili ste nam neki strani, ali što bi sad ja jebavao se, neki Nemci ste mi preporučili što s helikopter vade i sve to. Što bi ja sad to radio, kad imamo domaći koji kažu, brate, da je sve full, da se jave ljudi, da znam jezik, sad ja na kraju na nemački. Nego sam lepo kontaktirao našu firmu, uzeo svoj paket osiguranja za Evropu i nadam se da sam miran. Nadam se da do toga neće ošto da dođe, ne želim ni da saznam da li je istina i da li je dobro osiguranje, ali vi ste tako rekli, ja sam uzeo i to je moj odgovor za ovaj put kako sam krenuo i koje osiguranje sam poterao. Desno Jesenice, Trbiž, Kranjska gora, Hrušica. Mi idemo za Kranjsku goru. Koliko sam video na mapu, to je malo veći grad u odnosu na vi koji prolazim. I tu bi mogli da izdoručkujemo. Ja sam već odgledneo, vrate, sam spajao ceo dan, popodne da sam ustao, ne bi 3 sata mogo da jedem. A zato je majstor je spao, Ti si lego, vrate, u 7 sati od noć. Od noj vrca bi se dopisao vam. Vrem, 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 vrem. Pa šaljem, brate, rešavam, organizujem, pitujem da rezervišemo ovamo. Sve živo, brate, dok ti... Ma, nisi krkao kad si lego, sve je super, brate, odspavao ga ti. I daš i ko je, ja onda kad skučujem prostor, ja da uđem i ti si ovako ruku prebacio preko mene. Izuzeo si, brate, 70% kreveta koji je za mene dan, za mene jednog ceo krevet bi trebao da bude. A ti si sam izuzeo 70%, razbacao si se, spiješ, ne znaš kude se nalaziš i ja ga udarim, on mi kao... Vidiš ti i okreda se. A me rekao nisam da verove. Leže onda spava, ja nastavi da rabotim. I dizam se ujutru 6 sati, mrak, brate. A pre toga od 3 možda do 6 neprestano hrče. Ja ga ćušnem, udarim ga. Ono ko se na leđi izvalio i hrče, hrče, hrče. Rekao, brate, ne hrči više, ne mogu da odmorim za put. A nije ni da mi se nešto spavalo, umoram tokom dan, brate, dok voziš ovo, ono. Al, dođemo, izbanjamo se, brate, osvežimo se, jedemo
I brate, nije mi se spavalo. A opet imaš tu neku dozu umornosti i tako, on se uspava odmah i ja se digao u 6 sati. Kad neće da se voziš samac, sad će ripamo od kamenja. Pošto si rekao ja od kamen mog da ripnem, ali u vodu ne mog da ripnem. A što si plašiš od vode toliko? Ne. Što? Strah. Od koje ti strah? Od vode. Ponovo će me nađe u sneg kad se skopne snega, u vodu teško. Kad se otopi će te nađe, ne znam da li ima sneg tamo. To su veo vamo neke planine, već kreće taj alpski deo. Ali opet, video sam neke, ali to su baš velike gde ima snega. Ovde u okolo, oko u Kranjsku goru, ja je malo pre preimenovana Mokru, nema ništa, nema neki sneg. Ali što sam pogledao po Švajcarsku, svaki dan pada tamo sneg gde mi idemo. Tako da, sve idemo ka teži i teži put, te kad uđemo u Italiju ima da budu problemovi i sa jezik i sa sve. Sad pa makar da to čujemo nešto, mi govikamo cigare, ona bla bla bla, pokazujemo s ruke, razujemo se. Sad i Starijani, jao, to će bude za kasivanje, ja Italijani, ne znam da kažem ništa. Čuvikam mudem na srpski, on gle zna kurac. Aaaa. A sam mislio neki zna... Tako je da tvoj drugar Kanta. Bio u kafić i ispričan i vika izvolite se kaže prego i je došla devojka brate naša koja radi tamo i no, ne zna sad kad ti naručuješ pričaš na italijanski ne znaju sad jezik da ti on priđe sa srpski da si ti Srbin da si ti iz Albanije od kude si kako si nego ti priđe na italijanski šta će ti i posle on naruči ova mu dava pići on vika on, i kaže mu prego izvolite i on vika mojte na tego. I onak uvika, brate, to nije lepo što si rekao, brate, on u zemlju da propadne. Tako da pazi se, brate, ima dosta naših, ja kad sam bio, brate, sa sve strane, jave se ljudi, brate, pišu, slikaju, ima nas dosta, brate, sa sve, pogotovo ovaj deo gde mi prilazimo Vicenza, Vicenza li je Vicenza to? Da mi se vate za jajce svi koji me prepravljaju, brate, ja, meni piše Vicenza, meni nije sad logično da kažem C. Znači, meni mozak prepravi na Č, ja kažem Vicenza i tu je tačka kraj. Ja da ga sad pretvaram na italijanski, na rumunski, na belgijski, ne pada mi na pamet. Kako čitam imena, tako ga i pišem. A ovi što mi traže dolaku jaje, ne interesuje me. Ja sam ga prepravio sva imena, kao što ste i primetili i kod nas kad odemo. Ako piše Barije, ja ću ga i pročitam Bajre. Znači, ću ga okrenem skroz. Ali to je suština toga da ne mislite mnogo. Mozak na off. Gledaš planine i uživaš u životu. Ispuši nu cigaru koju ne valja. Ma kog je puši? Vika smrdivamo. Ja ti vikam, ponesi si cigare. Ne. Ja sam treba jedan žak cigare da napunim koliko mogu da ispušim. Pa ti što mnogo možeš da ispušiš, to je tvoj kapacitet, ali... Sad, to je neka druga tema. Sa ovoj pak imam da imam 3 dana, kako je? Kako je loša, kako ti se ne puši. Ali kad ti se pripuši, će pušiš ti koje stigneš. Brat! Če pušiš ti? Kranjska gora, pravo, mojstrana vrata ima neka. Nećemo mnogo da zalazimo i da ispitujemo ovi predeli. Što manje da ispitujemo, to je bolje. Jer ja sam glavan, ja ne znam što, brate, probudi se, nit glava, nit ništa. Ti si me probudio u 4 sati, ko vampir. 6. Ništa sa specijalno, mi se nije jao. A brate, sad kad kako krene vreme i kako uđe ovaj položaj, gde mi želudac natisnut, ogladneh. Ovo vam je Triglavska oblast, što kažu od Vardara do Triglava. E, Triglav ti je, brate, najdalji deo tamo u Sloveniju, gore levo, a Vardar ti je dole u Makedoniju, znači paralelno najduža osa od Makedoniju. Od Vardara do Triglava to je zastava prošla odavno. Triglav baš nisam bio, sam bio baš u neposrednu blizinu i mogu vam reći jednu stvar, da je dole Sava, reka Sava. Moje znači, mama. Objašnjujemo ljudi neke stvari, vrat, neko živi u Beograd, kaže Sava mi je ovde, a ja kažem Sava je i ovde. E, stvar je u tome da smo prošli od Vardara do Triglava i sad posle ove Kranjske gore ulazimo u Italiju, opet, po planinski predeli. I sad me zbunio ovaj, što sa nepristojne reči me zbunio, brate. I onda ja ne znam šta da vam kažem više. Vozili smo se pored i morali smo da vam zabeležimo ovaj redak trenutak kako zastava gleda na alpske planine. Pogledajte mi ovu lakotu.
I ovo dostignuće, brate, ponosan sam na sebe i na zastavu. Jedan od najlepših delova za sad. Gledajte, Ferrari i Alpi. Da je neko pričao meni pre ovo godinu i po dve. Ili još dalje to gore. Rekao bi, brate, ti si lud. Gde sa zastavu tu i gde i ja? Možemo da nastavimo dalje. Da odemo negdje na doručak. Ljudi, ne nađemo nigde da jedemo, ovde su samo ski centrovi i ništa spec. E sad, mi uđemo u Italiju, drugari moje. Uđemo u Italiju, vego, zoslovno Italija, Benevuti, 50, 90, 130. U redu, samo što nismo doručkovali, a do tu planinu italijansku imamo 5 sata, jer tako smo u mogućnosti, a mi će stignemo za 4, jer tako smo u mogućnosti. Možda i ti tako smo u mogućnosti. Ali treba se jede za, do to vreme, a nemamo gde da doručkujemo. Ima sneg, pogledaj. Znači ovde su samo planine, apartmani, ski centri i restorani. A restorani su vam ovde 100 evra da pojedemo ja i on. Pa možda ne po osobu, možda bi pominuli za 100 evra. Mi da bi smo godnici 100 evra po čoveka da ne ponedeljamo. A mi da se ne jedemo i si napravimo računi 300 evra. Ali pričamo oko, čisto da doručkujemo nešto. Da ubožemo oko. Da. Pa ja ne mogu da ga ubožujem, jer ako se ne jedem, ja posle moram da spijem ceo dan. Pa ti obrni okren i spiješ ceo dan i prdiš. Juče će vidim ljudi koji prdeju. Ne, ja sam prdeja. A ti će sutra, ti će danas da prdeš, ne, osjećam. Ne, danas neću da danas, osjećam. E, beme ga, ti u apartman kad doješ, tad prdeš. Bio pred man, diza noge, prde sam, prde, ukisilo i dušu. Pojeli smo čokoladu 300 grama. Motorne sanke, čuki. Če vozimo ove pingvine? Ovde direkt ispičiš za severni pol. Gledaj ko je radio, be. Glizav se to je, na ovoj blatište. Našli smo neke italijanske pice. I red je da se proba, brat, to jest ja sam probao i pre. Kolega, kako se tebi čine italijanske pice, brat? A turi i telefon da se pohne. Čuturim, bebe, ja izmrzo be nešto, bi unutra ladno, bebe, imamo majater. U zastavu toplije nego ovde. Oj, jebi ga, čuti kad se sporazumemo za pice. Ja ga vikam uno, due, pica. I se baš ne na kraj. Što? 10 evra mi računao picu 8,5 je. I uđi na kalkulator 10, 10 plus 3 za piće. I 23. Ali koje ga je be? Kad je... Čuti kad ne reče 50 evra ove dve pice. Dobro, jeli smo za 23 evra picu u restoran. Nije uopšte strašno kako zna ovde da bude. Rekli su mi ljudi ovde na Bleda su jeli, brate, mi ko što ste videli sinoć jeli smo pljeskavicu, nismo jeli po restorani, ali tamo gde su jeli ljudi kažu, brate, 200 evra sedneš i čisto prilo za ogajiš malo. Opalija. Ali ovo smo već sad u Italiji, onda vam malo drugačija priča. Pizza je kod njih, brate, izmišljena kao sirotinska hrana. Znači, to je napravljeno tako da, ne znam ko kada, brate, u davnina je stavio, brate, testo, šunku, i prava pizza je, ne znam, margarita ili, nemam pojma, klasična, bez, sve i svašta. I to je tako napravljeno, brate. I onda je to postalo trend u svetu, pizza, pizza, pizza. Ja toliko i negotivim pizza, pre sam ih baš voleo, sad, šta? Testo. Ako jedem testo, bolje ću jedem palačinko, se zasladim malo. A mi idemo na planinu Alpsku, imamo 4 sata vožnje, sigurno, a on će se udavi za cigaru. Vučegu ko turbo injection, a ne sviđa mu se vik. Tebi ti se baš ne sviđa taj cigara. Ti go iz cima, iz dva cima, vrat. Ma ću ti sad bolja. Bolja ti, a? Posledenje. Ugrešimo put, izađemo na autoput, uopšte mi nije bila želja ni namera da izađem na autoput. I evo go Austrija. Bukvalno smo izbili na austrijsku granicu da bi napravili krug i vratili se. A vodilo nas je kroz Austriju na Vilah, ali nećemo na Vilah da prođemo jer na Vilah svako prolazimo. Vilah, nemam pojma.
prolazimo kad se budemo vraćali kroz Nemačku i to sve. Za sad hoću da prođem kroz lokalni putevi, lokalne planine alpskih Italija. Opet si otido. Sad me rerutira, a ne može mi nađe rut. Kako da napravim krug da se vrnem, be? Vrćite me za Stajkovce, be. Kude je otido ovde u Austriju? Ovo su vam austrijske Alpe. Ja ću ovde da iskočim. Pa sad, kude bude i šta bude? Valja će mog nekako krug da napravim da dođem s druge strane autoputa. Brat Pingvin, rešio da se izmesturiše, stadamo da slikamo i da napravimo zvučnjaci. To jest, stavili smo prvo da slikamo i on je došao do ideje, aj brate, da sredim zvučnjak, ne mogu sedim dok ja sliku vas nimo va. Morao je ovo se zabeleži, be, brate. Ovo li se viđa svaki dan. Ovo li se viđa svaki dan ili svaki drugi. Znači, morao sam da stavim da zabeležim ovaj lep pogled. Za sad smo imali pogledi kroz planine razne, znači kako lepi pogled, ja ne mogu da vam opišem, kroz italijanska se... Momi ona prija. Imali smo i kroz italijanska sela, brate, znači onako baš uska hardkor italijanska sela. Usko postavljena, brate, prošli smo baš onako, morali smo proći jer to je ta ruta. Razmišljao sam si moj autoput, brže da stignem, žurimo, treba da odemo na taj zipline, treba da se stigne u... Laki di Garda i svašta nešto mu rekao, koga je, idemo bre kroz ove vuku jebine, pa će stignemo nekad. S druge strane, smo i prošli lepi tuneli, reke, planine opet, to je neizbežno. Celog puta je ovde planinska predeo i pošteno da vam kažem, ovo je taj prizor Ferrarija koji oduzima dah. I alpskih planina Italije. Evo kakav nas put čeka sad na gore. Bum bum bum. Mislim da se nismo zabavi. I da je vredelo, vrate. Vredelo je, vrate. I Dilan možete nas pingvina pusti i da ode kod rođaci. A, Čuki? Ej! Ne lećiš na severni pol? Kad? Pa sad. Pa daleko. Odokle znaš možda i ovde gore. To je Bemulja. Če vidimo. Ajde bi upada, idemo. Gamo da vidimo. Nes. Koga praviš, ajde? Ima što ga puje ben. Pije, brate, vodu i nes. Koliko da unese kofin? Ne može bez kafu. Če rasipeš? Kaži ću stanem, će napraviš nes, jebote, nes. Če mi rasipeš, to je pukova. Eto, razmišljaš malo. Ne služi ti glava samo za šišanje. Opa, ajde, peči me. Kakav će toj nes da bude, toj mi je živaj. To poladan. Turi ga na motor malo da se ugreje. U benzin da piješ malo mu, evan, gledaj kakvo je. A gledaj što neće da ispada. Tebi ti samo upada, a? Ljudi, ovde je kafa 10 evra i cigar je 10 da kupiš 20. Pa bolje će ga praviš u flašu, a? Bolje. A kome se ne sviđa naš režim leta, nemoj da gleda. Sad, kvoj će to je gore, ko benzin, brat. Mene me groza da ga gledam, a ne da ga pijem. Majko. A dobro, okej, ispade sad, kak ismočka. Daj, vrede,
probaj, živo mi interesi da ću umreš. Imao je ukus mesa. Povrće te malo kofein. A možda ga pušteš malo, će zakasnim obe. Ti si zatvorio me, brat. Koje? Pa još 2 sata radi ovaj. Koja? Pa žičara. Pa ja ko da radi, mi se još mi kaže. Ti... Jebem se. Sisu ja. Penjamo se drugari uz ovu planinu, znači zastava traži drugu, prvu, treću. Planine su baš planinske, još 53 km imamo se penjamo, zamislite vi to. Pogledajte koja drveća, pogledajte koja je nadmorska visina, pogledajte susedne planine, okolne sa strane, šta sve ima oko nas. Malo manje možda vidite planine zbog ovolika drveća, ali na vrhu ćete sve videti, a do vrha je težak put, zapamtite to, ali vredan. Kad dođete na vrhu i kažete, brate, izmučio sam se, ali je vredalo. Uvijek to bude, samo kad... Težak je put, brate, jebi ga sad. Jako težak i za mene, i za zastavu, i za brata pingvina. Na brata odgovaraju ovi uslovi, vremenski, ali opet adaptacija. Vruće, ladno, vruće, ladno. Da promijenio sam vakum. Utiče to, brate. Ajde, tere ga, Božo, ti se na njega. A ne mogu, brate, ja bi sad zateo sa zastavu na gore. Pa gledaj, zastava da smiješ godaš gasovije, kako u Turgu ugradiš u Belgrad, ono jadne kopa asfalt. Turbina samo... Miljado obrteve se tvar, vikam. Meni mi vrućina, brat. Nivoj se prija. Ako je istinski najak ovu, eto da si, a ne... Lele, gledaj ovo. Kolika staza i sneg do planine, kako bi ljudi bez skijev tamo? A zamislite i to skijanje i taj pogled i tu lepotu. Ali, brate... Ti ne znaš da skijaš, ali da znaš išljivi. Znam da skijem na gajbice smo pravili ko malečka. Na gajbice, da slomiš noge tu i. Ali tu je teža onda ispada, ovo ti valjda lakše upadne ti noga, sve imaš broj. Valjda je lakša skija ta nego improvizovana. Pa lakše je. Ali opet, ne bi smeo tek tako da pravo. Ja idem u ovoj planinu do zgorda skijem. Misliš? Da, sad ću da se spuštem dan. A ti si, brate, rođen sto. Evo do ovoj planinu ću. Ali kako je dobro, brate. Da mi neko pričava će neka zastava 101 ovde da vozi i da se kreće, ja bih rekao, brateve, si ti lud, gledajte gde je ovo, šta je ovo. Ovde je samo džipci, a mi sa zastavom. Gledamo se nimi. Moj milion. A vreme u planinu je u toga ću se ja skijeti sad. Gledam da li je ovo ovaj, taj žica. Mogući da je taj? Ili je taj za struju? A? Za struju bi bude taj. Da snimi o koje pričam, gledam. Kolega misli na ovo je da idemo na žičare. Pa odako znam, gledam, brate. Ja ga ne mogu pati kude je. Evo, na ovoj misli kolega na žičare. Ne mislim, nego pomislim. Pa ne skontam to. Da li je ovo, da li je ono. Mislim na glas, brate. Rosposol, pocol, rocol, falazerego. Ja pojma ne vem gde se nalazim. Pošteno da vam kažem. Ja, ovaj kombi što me nervira, brate. Ime? Vozi kombi, brate. Kombi, kombi. Turbo dizela kombi. Na, i ne može. Sad će ti ja pokažem mojega karavana. Ma nema zebancija, be. Bam! To je to, u treću izlazimo sad. U ovega golf mi se neki zalepio. I on po mene, a gde ćete, šta ćete vi sa vašim golfima? Šta ćete vi sa vašim škodama? Majke ti ga polako ovde ne moja poklizamo, ti idemo u Viper ovo. A šta si ipak susta kao? Ti da ne kažeš nešto. Kad greče, ne provjerovavam ulje, taman to je priča o lampice za ulje, bam! Ovak ne moja propezamo, ne možda se stavimo ovdje kuda smo. Ave, ne pak suziraj, op. Druga, a moramo daš sad gaz da ga ispraviš. Če se pretvorimo u freski ako izletimo. Šta mi ispada iz žepa? Vegi braća skijaš i gde se skijaju? Šta su kolišta, pogledaj ovo. Brate,
da je moguće, vrate, da izdođu samo, i gledaj, svi imaju ovo gore, većina, jer su neka velika kola da nosi ski i sve, samo dođu da ski i da uživaju, vrate, u ovakvi predeli, znači, prelepo. Ne, pogledajte onu koje planira da se vozi. Lepo ono ili planiraš mi kada idemo? Ja ne mom, zastani ako neko nema iza nas da snimim. Ljudi, vidite ono komarca onda kude se vozi po toj on planira, ja u toj ne sedinjam ni mrtav. Kroz raznorazne planine smo prošli i stigli smo, to jest još 2 km ima na gore za ovo Monte Pana. Ova žičara, meni se pripiše, ja mora se izmočam, inače ću se umočam gore na žičaru kad se spustimo. Kolega, Bog nek ti na pomoć, ali ja ne sedam ideš, ideš. Na tvoju žičaru. Znači, sedneš ti i na ovu i na moju Evegu, ovdje treba da prođe. Ne, ovo je pa struja. Evegu, Evegu, ovo što ide do gore. Ne. Ovdje niti ima da se opsiguraš, ni ništa. Pa nema kad se ne voze ljudi, koji će dal tako da sedneš. Pušten. Ja, ove što si ti. Pa ja svakako ne. Pa ideš je, baš što... Ne. Mene me je star, kolega. Ne daj Bože joj pukne, pravosno maj pan ima se na dekari. Pa ima li da te od nešto ne strave? Ne bi mene od tej... Ne daj će tanjeri ne strave. I od vodu i od sve. Jedino helikopter ako me vozi, tad me neće bude stavio. Helikopter, 1000 evra. Tura. Moj ti ga na gora. Što ja ne mogu da izađem ovdje u drugo? Da si mi ti drugira kuda je ponire da se vozi? Pogledajte ljudi. Evo, došli smo na stazu koja izgleda brutalno sa sve strane. Staze i polje, i evo ga zipline na koje ćemo se provozamo. Pa ćemo da vidimo kakva je situacija ovdje, ali lepo, ima dosta skijaši, ima svega i svačega, a ovdje je ovo. Kolega! Kolega! Sekaj, čuj ga, s noge ga držiš. Kavalski. Buras. Ja se čovjek natera, brate, da se voziš po ovu prirodu. Gledaj ti što je ubovo, beboj. A? Dobro, buras. Nešto ti se ne gleda dole? Nemoj neko story da bacim. A sad ti baciš story, čovjek se raspravlja 2 sata s njega na put. Ne sme se vozi, te ga stra od vodu, sad ga stra od vodu. Gledaj dole, Kavalski. Koje da gledam? Straga od vodu, pa ga strao od ovoj. Brate, novo ubovo. Brate, gledaj, odjednom izađeš iz kako se zove? Iz dranji i vikanji upadneš u mir, brate, ovdje ide, penješ se u planinu, brate. Mnogo jakosti, mogu zamisliti kako je na skijaši. Brate, stvarno dobro. Pogledaj tipa pogled sa strane, ja jedva čekamo dozgo da krenemo. Zamislio stavim ne gore da mora da... 115 evra je... Ovo, ili ovdje kad se penješ u ovom možda ispadne, znaš li? Može u pičku materinu. Ej, zamisliti 115 evra dvaja, zamisli neko ceo dan koji se vozi. A da možda imamo mi više karte. Se vozimo koji ga jebe ko smo dali 115 evra. Ma nemamo me, ne zabavaj. A koje misliš da je 2 puta samo? Brate, a pogledaj... A zamislio se mora spustimo skije, sa skije na dole. Dobre. Pa kad bi se spuštili? Gledaj ti, Vegova planina, brate, penjemo si. No, jaka stvar, brate. Možda smo imali bolje staze i višlje. Zamisli ono i skroz gore što je ili. Zamisli ono ako je dole, gledaš, brate, kilometar u nizinu ili dva. Brate, ovo mnogo gore visoko ide. Pa ide. Gledaj ga, cigaro će pa... Ne mrde bez noge, mamu, mu je bem. Skini be to, što će ni sad. Dobre. Godu zgore kad se vrćam. Ja ovdje oči ti spadne. Godu zgore će bude lepo. Brate, vredelo je doći, znači... Mogu da vam kažem da su Alpi...
50 nivova iznad ovo, kopi sve to, a scene su slične. Znači, znaš kakve planine, kaži kolega, video si... Brate, stvarno dobro, samo ovo sunce kad ne bi malo da ne zebava... E, pa jebi ga sad, na dole neći... Neće ljudi vidjeti dobro kude smo se popeli. Ali, brate, lele Kovalski, može se ovaj ugasi. To što ti je mi kao Makedoni ili onaj, može se ovaj ugasi, lele, pogledaj dole. Ne visoko, be. Jedno 30 metra. E, ima iznad 100 metra kude smo. Lele si stane. Kakva staza? Kako bi skijene uzedo, moj brate, skijao bi sad bi se poštio do zgor, bajke mi ti kažem. Ajde da uzemo. Pa koje ću ga uzimam sad, ću plaćam opet to 250 evra će davamo za dve vožnje. A brate, gledaj šta su staze. Kude bi ja bi se zaleteo na dolisku i skršio bi ruke i noge. Ja ne bi znao ovako da skrećem kod njega. Daj be brate, što se zebamo, trebamo da se skije uznem. Će se učimo iduće godine na kod. Ma brate, ja se znam da skijem be. Pa ja znam na ona gajbice. Ne, ja na ovaj skije. Pa ti si rođen sto. Al brate, generalno, one sve planine sklopu. Ovo je najlepša italijanska planina, to koja je kao proglašena. E, sve ove, ceo sklop ove planine, brate, je bolesno kako izgleda, brate. Bolesno. Gledajte ove zimzelene. Ček na 0,5 grata. Ček, be, pa ovoj može se spustiti, be, ovoj. Danas ne bije, viš kako ima strelice. A neće se vidi ništa kad snimamo. Ma što neće se vidi, nije to i problem, nego nemoj da je to bezbedonosno nešto. Nemoj da je trebalo da se spusti. Vim svi spušteni. Pribem kako izgleda, fataj ga. Ovi od... ne ga spušio, zebi ga. Pa on i novog na dole, viš da je vrće novog. Koliko ja vidim. Ja koliko vidim, pogledaj kude treba se kačimo. Da mi si kaževni peški morate na dole. A koja budale? Ovo su motorne sanke išli. Dobre. Nema traga od gusenice, nije. Ima be. Viš be koliko je be tragovi od životinje be. Ovde be bili be... Medvedi. Kawasaki Ninja je bio ovde. Gledaj. Viš šta je zabranjito, da se gura u ljudi. Ove, ove. Kawasaki, gde je sve jedno? Dobro, brate, kako izgleda kad pođe, kad se drugi vozi, nije toliko opasno. Koje, kad se vozi drugi, nije ti strašno? Ma ne, kad se drugi vozi, mnogo strašno izgleda. A kad... E, vene mi na koje smo stribali vozimo, ti si zebaja stvar. Pa vozili bi se na toj. Ti si zebaja stvar, jebem i ti... E, na toj se spušćamo. Ne može. Kako ne može? Ne, ja se zebavam. Pa za karte toj za voj. A, ne. Na toj smo mi trebali, ti si pogrešio sasvim stranu. Pa na toj se spuštamo, be. Ali ja tek nisam znao. Ko nisi znao? Pa da se na toj spuštamo. Ne, be, ne zebavam. Pa na toj! Gledaj ti ovaj pogled, brate. I planine. Ovo je... Ovo što ga jurimo ceo dan ovde što smo došli. A ovo je line koji ćemo spustimo. Monte Pana. Da li si isplatio ovih 115 evra, nas saznaćete u ostatku. Slosilo ovo. Daj. Ne znam ko dan. Nemo stvari da pospakujemo. Kolega, meni mi noge drhti. Jeba sam ti. Koške zove. Good. Ček. Who is the first? You? Can we go together? Yes. I will go first. In front and you in the back? Yes. Okay. I ti ja ću prvi, ti ćeš pozvati. Together? Yes. Zajedno idemo, Moki, nisam teo ti spuštam. Daj mi bre, evo ga stajku tebe GoPro. Čekaj, samo snimim kako ide ovo. Čekaj, turiš ti, be? Ti imaš zakopčavanje, nemam. You stay in the back? Ti ideš pozadi. Yeah, okay. Živ stran me. Sedi. Ajde, brate. Okay. Ready? Yes. Let's go. Enjoy. Lele, thank you, Kowalski. Lele. Ha? Lele, brate, ovo brzo ide.
Lele, što ide visoko, što ide brzo, nego što ide visoko. Ale, aj, meni mi ne sve. Znaš jedno boje aluminijum, skoro se veškamo. Čuti, pa nemoj se veškamo, be. Oj, joj. Kavalski! Kavalski! Naši kvote bez ljude. A bi ovo me čuhnu u glavu, be. Ja pored Google. Bra. Hello, bro. Brate. Ja se oznoji jako, mi je hladno bio. It's okay, bro. Stand up, please. Ustani. I dođi. Thank you. Bro. It's crazy, bro. So fast going. How much kilometers per hour? I don't know. I'm the first today. New first day? Good luck, bro. Can you go there, please? Yeah. We're going to the first day on the pass. Go. Can you go there, please? Aha, okay. When you're home, you're going to change 6 boys. Take this time. Thank you. Thank you, bro. Daj držač na čoveka. Dam, bre. Neću ga odnesem. O, što je ovo zajebano, brate. Sram je bilo ruku da ispružim da snimim. Ja treba prvi. Sad se smeješ. Ljudi, znači, mnogo je dobro bilo, ali kolega... Kuku. Znaš, čekaj, be, ti kuka cel kuk, put, be. Brate, ja sam kuka. Ti na ovo nisi teo se popneš. Ovo kad je video, vika... Lel, ja ne. A ja sam mislio ovo povu žicu i na gor da će ne voziv. Pa ja sam mislio na gor na dol, ali šta je fora? Ti vikaš ja ne i ovo ličko da mu je bilo, on je vika ja ne, straga bilo. A za to sad? I kad sad... smo tiši gore i kad smo videli da nema nazad, vika ajde, koje ćemo stade, on ima kao... Ima, znaš da je mala situacija, ja ga nisam baš najbolje razumeo, ali rekao da se možu kreneš, da se, koje se okreće ovako, da se može i vrtiš u njega. Kude da se vrtim, brate? Ono je ovo, mi se izvrte u glavu, izmuljka mi se izvrte. Kad zapnu, ne, kad zapnu. Kad ga gurno, ono ono zgore. Ti psuješ, koji si vika? Jebem ti, rekao i tetka i majku. La. A sveće bubicu sam bio za kopčaja. Brate, samo sam još jednom suze krnove. Bam, i grvo mi izmrzno sve. Znaš li ide 120 ovo? I piše na Instagram 100 da ide. Ja ga pitujem ovog, on vika ne znam prvi dan mi ovde, a on neko čio. Mogli smo da probijamo i ovu i kućarku i sve živi. Vika je prvi dan mi na rabotu, kude se zadesi do nas prvi dan. I ja. Či vrede ovo je Kavalski? Vrede ovo, brate, za sve pare. Ko sme, slobodno nek proba. Mnogo moćna stvar, ej. Za pretrpljen strah, brata pingvina vodimo u Nemačku na jednu kineskinju da ga relaksira. Brat ga časti i... Nadam se da će brat obeli obraz. Pa ne su nikoli tam, kolega. Tam su, be. Ovam su. Mi ne znamo više nikude idemo, nikude
Pa i ti ne bi znaja posloboj. Odozgo smo se spustili, brate, na onu brzinu uđen put. Ja rekao ću ustinim neki storyline, čide po akcije kruziramo. Laleka dudar, ne mogu da pričam, ne mogu da zinem. Ja rekao ću, poneli smo bubice, rekao ću pričamo nešto. A za to, brat, za pretrpljen strah, kineskinju će dobijaš. U narednim klipovima će vidjeti u Nemačku, kada vam brata vodimo. Ovo je sa Sulongo, jedna od najlepših italijanskih planina. Tako kažu, ja mogu da potvrdim. I najlepše stvari ima. Šta je ovo? Što se tiče ovo sve, vredi. A ne znam da dolaze naši ili šta je u pitanju. Nešto se bave. Savu sam povukao, slučajno, verovatno. Ne znam više ni koje radim. Koji go je moj? Nemam pojma, savu sam povukao nešto. Verovatno i naši dolazi, čuli go najvika, ajde, brate. Ma naj razume naši nego se pravi budala. Ne, me ne razume. A onaj vika, ajde vika, kako vika? Ajde, brate. Jebo sam ga. Jebo sam ga u brat, da mi lice. Vika, potpišite ovde. Potpisamo mi, ajde vika, sedinjajte. Gotovo vam vika, život i potpisamo. Jebo te. Obrati, upravo je što vika da se potpiše. Pa, imaš ti budalu neku će, be, brate, be, otkači nešto, be, će spadne. Ono je uopšte nije, be. Za zibanciju. Ma, bege. Okej, okay, za probaš da prođeš, ali, brate, nije tek tako da se pa, napravi, nikad be. Nikad tek se učim, ja nikad se ne nauči. Ne, be, vika, ovo je mi prvi dan. On ne zostavlja. Promašimo put. Ma ne znam više nikude vozim, nikude bijem. E, vika, brate, ovo je mi vika prvi dan. Koji prvi dan? Prvi dan, što ne prodizne nekog poiskoznog. Če ne koči on. Tačno bi u kućicu tišli da ga nema on. A zamisli za Maje se nešto skotine na drugu. A ne pričam da mu to zove. Čim ne pušti, prije nego što da ne pušti nešto mu reče na motorovu, izgleda mu rekao da ne pušti od uzgore. A verovatno mu je rekao i da mu stik treba vratimo, nešto sam držao za 360. I još neke zebancije. Povrna se malo što mi se ispalo, više mi se ne spije. Spije mi se celo jutro, brate, da bismo stigli, evo sad, dva sata je. Ovo radi još sat vreme. Da smo sat vreme kasnije krnuli, ne bi stigli. I onda, brate, jebi ga. Samo tebi rukavice, brate, nogo vadno na prsti. Meni na prsti, ma ja nisam osjećao prsti, meni na oči. Da ima, bre, neka kaciga svizirio, tako nešto. Jer mi zasuziše oči i voda i sve me udari u vrat. Zabole mi vrat i sve, zima. Ma tebi, ti pošla da mi kaže, kude se jedna? Rekao, jebati. Lepa planina. Ja preželo i život koje gebe. Potpi samo i ajde. Vika, ajde, vika, sredinjajte. Vika, očito nije nestabilni. Vika, imaš stabilni i bez stabilizaciju. Marko, daj mi sa stabilizaciju, be. Pitujem njega, rekao, dokle znam, može, oće se veška. Ma, vika, a to, ne znam, on vika pravi, okreće se i gore dole, vika. Tako nešto ide. Ma, ne mora da se okreće i gore dole. Pa zamisli na 100 metra okrene se dole, ti pogledaš. Sreba ti, nos ti pipa u sneg dole. Ne, se on spušta do dole, nego ti gleda prema dole. Ma dobro, ne spušta se burke, ali on kad se okrene, to je 360 stepenima koje se okreće. Zamisli zajedno se obrnemo u krug, pa se čuknemo s glave na stono srce. No on kad onaj zakuči kad se magnaje u tebe u skacegu. Pa ja nisam znao koji će ti se desi. On povuče ovaj, bam, zakuči. Vika prvi put, vika prvi dan, jo, kude reče. Da ti je rekao neko radi, ej, ćete dole ko čuje jedan, ideš 100 na sata dole, a te ko čuje jedan što mu prvi dan na rabotu. Jo, ja bih ga ubio na mesto. Jo. Ej, a planine ove okolo, brati, celo ovo, celokupno događaj do doći gore, brate, po putu ovaj, prelepo. Ja ne znam odakle je ovoliko gradurina, odakle je toliko ljudi, turisti, prelepo. I nije uopšte turizam ko što je ko kod nas, što se tiče zimski, mnogo neko... Brati, ti kuponik, zlati, ovo je, nemaš u nisu raju, gdje se spuštiš. Ima, imaš ziplinovi i kod nas, samo tačno ne znam na koje planine ima, ali što mi se ne sviđa što je tamo više fenceraj. Da imaš milijardu skijališta i, na primjer, nemaš ti sad toliko kafići i to fancy izlazci, te zemlje, makar ja nisam video. I imaš
skijalište i parking samo. I na parking 1000 kola došli ljudi samo da skijaju skoro. Ja rekao story da bacim isto vrata da govori. On u vetar stoji da sad ko zastava. Da sam znao na gore da snimim ovo. Nego ja rekao, aj na dole će se spuštimo, ima vrema. Od zgoka se spuštimo, lepši pogled, rekao. I Bešnjad je lepši pogled. Au, brate. Nisam to video. Ti ga vidi iz daljinu, brat. Ti si povrnao u život, kako prođe ovo, ceo put ništa ne snimi. Ajme, naporan si, ovo je ništa opasno, ne je bilo, ne plaši ljudi. Pa ne, nego ti ceo put si toj zapeja. Ne mog, ne mog, nema šanse, nema šanse, nema šanse. I sad se opusti, ovo, sad će snima. Ovo je dobro. A da je ovo pravi ledenjak, nema šanse. Pravi, brate, od vodu, uvijek do vetra. Kako su ga pravi? Gledaj, neko si jedan, brate, kude je. Wow, brate. Ceo put promi na snimanje sad snima. Brate, be, ali ja sam mislio da je to mnogo pozebano. Pa ne, ali je zebano. On je dobro. Uzedamo, drugari moji, ovde je neko karnelije, šta li je, dođe teletina, ali nemam pojma, uzedamo da se počastimo, da pojedemo večeras nešto redje. A pošto nemamo ove ništa, kod ove zone dok odemo do jezera da jedemo, mi ćemo do tad da pojedemo sa barbecue sosovo i uzeli smo kečup. Kečup će da stane s ovim, kasnije kad budemo jeli. Jedi bre, brate, ja ću crknem, mora nešto da že, malo glad. Izmori me, no ne znam kude sam. Od zipline. Evo da je zipline. Kude si se ti opatoj? Prantao za toj, mi kaš puso znaje kude se dna. Za pretrpljeni strah smo preživljeni, vidit ćemo za dalje. Evo, Burke, zdravo živo. Ovde ti se nalaze italijanska vina, ti se ovde proizvodi i prave. Pera Bocco. Brenting Belluno. To ti to znači. To ti to znači. Perfetto, tutto perfetto. Znači, ovde ti je vinarija. Grazio. A? No, no, grazio. Sad trebamo ubrzo izađemo na jezero, pa ćemo da vidimo da li se isplatilo što smo došli, kažu da je prelepo, ali ne držite me za reč, ni mene, ni ljude koji su bili, nego ćemo mi zajedno da vidimo i da snimimo. Niko da dođemo do ovo jezera. Ma ne snimaj me, pričam si uvako, više turili živo ograda, brate, desto nas je jezera. Kakvog je dobri drveća. Kakvi su vi, ja? Evo, našli smo prilaz do jezera, brate, jer su sve ovde kuće i žive ograde. Da li smemo ovde, da li ne, ne znam, ali morali smo da vidimo ovo jezero. Kažu da je prelepo. I ne lažu. Ko more je jebam u sisu. Gledaj koliko je, kude smo mi izbili ovde na šetalište. Mora da slikamo zastavu, brate, ovde. Ne ide da se tako ostavi, gledajte ga. Naga je gipatkice gde se kupaju. Ti samo se za neke patke uvatiš. Boga mu izvade ribu. Ne zabavaj. Šta je lepo ovde, brate. Koliko lepo jezero, ej. Daj da snimim na ljudi lepše, od spolja. Evo, vreme da pušim cigaru. Dođi, puši slobodno. Nego što da ima ovaj trska, inače ovamo, sad će pošetamo na tamo da snijemo. Ja si izmočao pravo da vam kažem. Jeste da smo u civilizaciju, ali ja sam močao, brate. Nemam kude da močam ovaj cigaru, ne bi iz usta izvodio. Jao. Jezero je bruka. Zmisli, brate, živiš ovde i šetaš sa ovde. Koliko, brate, će se tepam što smo, brate, bukvalno u selo ovamo. Zmisli ti, brate, ovde si i šetaš, brate. Ne mora da je more, brate, šta će ti more? Bito nam kao pogleda, ti imaš, brate, ti imaš, brate, 15 minuta, da izađeš, brate, 5 minuta na dan, da iskuiraš i da ovako prošetaš. Brate, let. Odmor od svega, brate, mnogo lepo. Jezero je bruka, znači. Voda, brate, ladna je, ali s obzirom da je zima, je ekstra. Prelepo. Evo, drugari, stigli smo u
našu vilu gde ćemo da spavamo sad. Gde se parkirati, to je parking, šta piše? Rezervate, a i klijenti. Mi smo klijenti. Iza nas je rezervate onda. Rezervate klijentive, ha? Moj ti ga na klijentive bulke. Kako reče? Rezervate klijenti. Jebate, nije rezervate, nego jebate klijenti. Jebate klijenti. Vidio si jezero odotle? Čuje si? Mrak je od tega. Samo se čuje patke, vikam pap, plap. Ima i bazen. Što nini su dole gore, brate, ovde? Pojebujem lego. Ma isti mi je džao sad da sam gore, da sam, ne se samo stvari, imamo lom stvari, brate. Gledaj, ko šest čoveka da sam. Ljudi, Aleksis Kitchen, a ja, ujeba. Ne dari se ljudi. Aleksis Kitchen, a ja, Aleksis Kitchen, a ja, moramo da napravimo sad meso, ono što smo uzeli danas. I ja ću sa vama biti kulinarski tehničar. I da naučite vi neke stvari o kuvanju, zato što... Čekaj bre, bura, stani. Zato što će biti neophodno kada se udete. Znači da si napogačao? Ja bi nek se čuje, buras. Ja vodim ovde jako bitne poučne informacije. Ovo meso krv pustilo. Trebalo se operati. Ne, sad će ga pereš. I to je mora na pola da isečeš? Što na pola? Nije debelo, ve. Malo ako... Aha, daj. Polako, to je kolega. To je kolega? Karne, karne, trebalo bi da to... Aj, zgini je, bemo, mater. Ne gledaš ja koje da radim, nego ti da se uvatiš za mojega. I ne vidiš ti su tepoš. Snimaj samo, to je tvoja robota i uživaj. Braća ti spremi najjače teletimo. Do sada što si ikad probao. Kakvo dupe ima, povedi ga. Gledaj ovo što se skupi. U Nini vikav tamo imate, kaže, doručak vam je dota, imate sada ko ćete večeru. Ja ga vikam, nisam glad, zato što će mi pravimo večeru. Ti vebem ja vašu večeru od 50 evra. Ovo je večera, u to će bude bolje. Evo će vidite, brat, kada napraviš. Šta je to šta nas mami? Koje mi pokazuje struke? Vika mnogo. Nije mnogo, mnogo je kad bio. A ja kad pravim Aleksić Kitchen, ljudi mora da nauče. Pogađi, dođi vam. Pogađi, to se mora ovako. Tam, tam, tam. A mnogo pitne. Šef, on mi izgled, kad sve ne mogu vredem doma. Se noći u izgoreje, bemo ti. Pa je, vida, stiganje nisi pomela, vidim ti pomeći stiganje. Šer, posvijelaj ti ja. Ko se upudeš i kumom, ove. Evo ga, i Srbiju zeti, smo ti poterali. Tako ovo iz kojega, medium soft ili ispečeno ili malo pečeno, krvovo? Ne, pečeno. Hoćeš hrskavo ili srednje pečeno? Srednje pečeno. Nije problem tvojega. Za kolegu sve. Ajde da vidimo koje sam napravio. Pa ja ti dao da stoji to bure. Ale... Sad mi na mene je već ljudene. Na tebe rega. Sad ja da jedem dugačak i da jedeš ovaj... Kjade. Okrugo. Daj da vidimo šta je majstor Aleksić napravio. Da li je jesti uopšte? Babino dete. Neslano. A ima i kod mene krv. Sad ćemo da vam kažemo da li se ovo isplati praviti i da li je Aleksić kuhinja majstor. Šta ti misliš kojeg? Mislim samo da ima sol. Dobro je. Dobro je, dobro je. Srećan sam što ću se najedem i što ću spijem. Dovoljno je valja gladni glednan. Sat vreme sam pržio ovo. Mnogo živamo meso, znao sam da neće da se brzo ispeče, slab plin, ove. A dobro da je jači izgoreo bi ga. Ovo je ekstra ispalo. Aj kaži, pošteno to je. Napravio sam. Ovaj da bi se bi naš bolji nego ovaj ovde. I Srbiji da je šlep. Pa popipi, pogledaj.
Gleb je stvarno mek. Mek še odavaj, 100%. Ja sam upisivac svoj mistari. Napravio sam ga deluxe, brate. A pogledajte što je šilo. Pa takvo je meso jevi ga sad. Ti ne možeš ga biraš. Bolje krono pravi nego u restorani. Jutro smo jeli jednu pizzu i sad kaže ovo. Koje je bolje, ajko, šta našao? Pa majstor sam, iako mi nije kuhinja neka primarna djelatnost, niti to radim kući. Ljudi, ja se fino najedo, to vam je Aleksić Kitchen, nadam se da ste nešto naučili. Sutra smo na Alpi, čeka nas Alpi, na korak do Alpi, na korak! Sutra idemo za Milan i za Alpi. Ođe, vidimo se ja i Pingvin. Sve najbolje, pa se čujemo, sve će Nova godina.